Ніди. Йозеф. Йозеф. Скушайте, звозьте, що ти кажу. Весело, весело, щорку захирай. А ви по обичаю, радіте, віде, радіте. Є, ма ізумиру ліпі обичаї. Десь вона стара времена, кад се поштивало отца і матер. Скула і професури святиня били. Лепо се сад муларія едукає. Вандали. Ліпо си га оплео. Све му се спрачило пред очима. А јема ће ме чачут и начелник. Јошко, зашто не дошла јуче по шковоце? Виђаз мог одро, Јошко, виђаз. Доћу ја данас. Јо, мађарце, још дрибице. А доће Јоскан и уредит да ће се све блишћит ки дукат. Јо, лудега града. Содома и Гомора